treću trening utakmicu u sklopu priprema za novu sezonu, košarkaši i Pirot odigrali su protiv Borca iz Zemuna. Meč je završen nerešeno 67-67. Produžetak nije odigran jer je trener Borca Siniša Matić nezadovoljan suđenjem povukao ekipu sa parketa. Gosti su sve vreme utakmice bili u vođstvu, na momente imali i 15 poena prednosti, pre svega zahvaljujući čvršćoj igri u odbrani i solidnom procentu šuta za 3 poena. Naši mladi košarkaši nisu se predavali. Prednost se topila iz minuta u minut i u neizvesnoj završnici imali su čak i napad za pobedu, ali je ostalo 67-67. Najefikasniji u našem timu bio je Strahinja Stanković sa 14 poena. U procesu smo uigravanja i očekujemo da sve legne lepo na svoje mesto, tako da jako sam zadovoljan ovim što smo pokazali. Moglo je čak i malo bolje, ali ipak je tu i umor i sve dosta treniramo, jako treniramo. I očekujemo da će to u nastavku biti jako bolje. Rekao bih, pokazali ste karakter, gubili sve vreme i 15 razlike bilo, eto, na kraju jedna lopta za pobedu. Pa da, to je u principu i cilj, da se izgradimo kao ekipa, da napravimo neku hemiju i kad je teško da budemo mi tu, da budemo glava da je čista. Filipović je postigao 11, a Dimovski 10 poena. Kod Borca Vukojičić je postigao 15, a Micurović 14. Trener Pirota Zoran Milovanović zadovoljan je ovom probom, pre svega zbog činjenice da su njegovi košarkaši pokazali karakter, jer se nisu predavali do poslednjeg minuta. Ja sam jako zadovoljan. Vaša prva rečenica je bukvalno čitav epilog, jer je ekipa pokazala karakter iz jednog minusa gde su gosti igrali fantastično u većem delu utakmice sa jednim ovako konkretnim procentom šuta za 3 poena, gde smo mi zakazali u nekim stvarima. Ja opet kažem, ovo je sve jedan proces gde ćemo, mi smo već, sada smo bolji tim nego pre ove utakmice. Tako da ćemo nastaviti u istom ritmu, mi smo u punom treningu, žao mi je, moj kolega jako iskusan i odličan trener, ali mi se razumemo, mi nemamo taj problem i on je pokušao da zaštiti svoju ekipu, da uradi sve šta je najbolje, rezultat je taman kako treba po meri, iz velikog minusa smo došli na malo i na znanje i na svašta nešto, ali smo pokazali taj karakter koji je jako bitan za ovu mladu ekipu. KK Pirot i Borac iz Zemuna će sutra još jednom odmeriti snage u hali K, a naši košarkaši tokom vikenda učestvuju na turniru u Nišu.